Čuo sam da me verovatno Ratkoslava vara, iako mi nismo zajedno, iako mi se još nismo ni videli, ni poljubili, ni ništa. Čuo sam, to jest imam veoma jak dokaz da, kako se zove ovo burazerka, Ratkoslava, neki drugi lik je njoj ušao u sobu. Ona je streamala na Instagramu, o tome ćemo malo kasnije. Slušajte ovako, ljudi moji. Neko mi šalje juče video na Instagram kako Ratkoslava, znači Ratkoslava radi live na Instagramu i ulazi joj neki lik. Evo, samo da pogledate. Ček, samo sekund. Ljudi, subscribe se kanal, Lačo, Gamer, Aydin, Tonin, Amar, Akbić, Hvala na Skype. Gledaj sad ovo, molim te, gledaj ovo. Ček. Da, FIFA igra, da. Da, ja sam glup, igra FIFA, da. Vidi, donosi da jedu. On donosi da jedu, brate, on... Igraju FIFA, da, igraju FIFA, ja sam glup, brate. Igraju FIFA, da. Igraju FIFA, druga. Ojo, ojo, ojo. Ja sam, ljudi, inače veverica. Znači, to joj je sin. Što nije rekla da je to Ćale? Ja sam, ljudi, inače veverica. Možete me zvati Čupao veverica. Molim vas, zovite me sad Čupao veverica. Ja sam Ziso Muda. Gledamo, molim te, pogledajte, ljudi, još jednom. Oh my god, znači ona je bukvalno u fazonu, oh my god, što sad dolaziš kao? Koji ti kurac kao? Oh my god, što na njemu govori oh my god? Što na njemu govori oh my god? Što spomenješ Boga, bre? Ek se hvala na 3 evra, ništa za starog druga, pice kad dođeš u Niš, piće kad... Pozdrav, Eksele! Meni puca glas, užas, pogledaj. Da, je FIFA, bravo. FIFA 14, a? Trkiš, da. Mamicu ti jebem ja. Ne Hen Ratkoslav, nego ome majmunov. Vidi ga, molim te, na što liči. Ajde, neki vojaž, razumeš, da je neki vojaž, pa bi razumeo. Ovo nije hejt, ali pogled Turčina na što liči. Pogled ovo! I onda vi meni kažete, si mi loša ti frizura, si mi loša ti brkovi, pogled njega, molim te, ja ću ga nataći kad ga budem video u Americi. Ima da mu osluši muda. Pogled, molim te, kao to je njen sin, znaš, to je moj drug, šta, znaš, kao primjer ti dajem. Užas, brate. Uff. Da sam, brat, vidjet ćemo i onda mi kažete live sa Ratkoslavom.